Preosvećeni vladiko, časni prepodobni oče Serafime, dragi oci, braće i sestre, pomaže Bog i dobrodošli u crkvu Lazaricu, u Perivoj, u vrt svetoga knjeza Lazara, ovde pod okrilje crkve Lazarice. Evo večeras, blagoslov našeg preosvećenog vladike, sabrali smo se ovde, na sabor, slobodno smemo reći, da pozdravimo gosta i da nam gost predstavi knjigu koja se nedavno pojavila kod nas u Srbiji, već pre nekog vremena i u Rusiji. Knjiga nosi naziv Flavijan i napisao je sveštenik protojerej Aleksandar Torin, sveštenik koji je bio vojni sveštenik, koji ima zanimljiv životopis, čovek koji je savremen, koji je živ, parohijski sveštenik, bio je vojni sveštenik u Podmosfolju, koji na jedan specifičan i životan način, lepim, čitkim stilom, piše o savremenim problemima savremenog čoveka. Naime, knjiga Flavijan, koja za sad ima tri dela, a pojavit će se još kako obećava autor, jeste ništa drugo do knjiga koja govori o raznoraznim događajima, smemo slobodno reći i čudima savremenog sveštenika u Rusiji, a slobodno smemo reći i kod nas. Na jedan neobičan i svež način, čovek kroz svoju parohijsku službu prolazi kroz raznorazne situacije i događaje koje deli sa svima nama, a koji mogu biti jako korisni za sve nas, jer nas izgrađuju. Kao što su životopisi življa svetih, svi svetih, ništa drugo do produženo i evanđelje Boga čoveka Isusa Hrista, tako slobodno smemo reći da i ovakve knjige i ovakva dela, koja su besen blago, koja neprestano nadahnjuju ne samo sveštenike i duhovnike, nego i verni narod, jesu ništa drugo do produžetak i nastavak evanđelja gospodnje. Sa nama je večeras otac Serafim, iguman manastira Gijele Vode kod Ljubovije, eparhije Šabačkoj. On je čovek koji upoznao oca Aleksandra Torika i koji je recenzent ovog izdanja. I on nam dolazi, noseći blagoslov svog manastira, svoje obitelji u kojoj se podvizava. Inače, čovek koji je prošao svet, ali se skrasio u Srbiji, na jednoj steni poviše ljubovi, u manastiru gde broj brojanice i Bogu se moli. Pa evo, izvolite, oče Serafime, recite nam neku reč, predstavite knjigu, putite nas, a onda ćemo zamoliti preosvećenog našeg vladiku da nam se obrati. A takođe, još jednu stvar dozvolite da kažem na kraju, otac Serafim, zajedno sa ocem Simonom, monahom iz Studenice, je takođe izdao jedan CD na kome su duhovne pesme slične monahu Romanu koji u Rusiji Makljušinu svira pesme duhovne uz gitaru, pa ćemo zamoliti oca Serafima da nam posle takođe opera neku pesmu uz gitaru. Dobrodošli i izvolite oče. Bolje vas našte. Preosvećeni vladiko, sveti oci, draga braći i sestre, hvala vam prvo što ste došli naš susret. Znači, tema ove naše večeri, to je predstavljanje jedne trilogije Flavijana, znači tri knjige od oca Aleksandra Torika, malo je otac Željko rekao o njemu. Ja mogu da dodam samo da je otac ove godine bio nominovan za nagradu za životno delo u Rusiji. Nije što kaže bio pobedio, ali tu je bio jedan od glavnih kandidata. Sa druge strane, on je napisao 7 dela, od koje su 3, znači, o Flavijanu, a kad je bio u poseti kod nas i kad je bio u Bijeljini, rekao je da odaje tajnu da je inspirisan dolaskom u Srbiju započeo 4. Flavijana. Jedna od njegovih knjiga, koja se zove Rusak ili Ruksak, je uzeta kao udžbenik sada za specijalne jedinice u ruskoj armiji, jer je otac bio i ovaj vojni sveštenik i ona baš tako razvija rodoljublje i sve za vojnike koji
treba da brani svoju otačbinu. Otac je, upoznavši našu obitelj i nekako se, prvo da kažem, kako je uopšte došlo do, znači, do prevoda ove knjige, jedna sestra Svetlana, koja je Ruskinja, udata je za Srbine u Batajnici i ona je pročitala tu knjigu, tako je dobila, i ta knjiga je promenila njen život. I ona iz ljubavi prema nama, prema srpskom narodu, poželjela da to i mi dobijemo, da možemo da razumemo i da pročitamo. I tako je ona to krenula, ne znači ni kako će ni šta će, ona je naišla na jednog štampara. Bila je malo neorganizovana, ispala je da treba da dođe otac za dva dana, ona još nije knjigu ni oštampala. Bila je pripremljena i sad rekli su je da je nemoguće u Srbiji da nađe štampara koji će za dva dana da oštampa knjigu. Međutim, ona je naišla na Vladu, koja je moje duhovno dete. I onda ga je pitala, i Vlada mene zove i kaže, traži Rusi neku knjigu, kaže, za dva dana. Šta da radim? Ja kažem, je li čemu, kakva? Ja kaže, dobro, ako pokušaj, ako možeš, uradi. I tako je Vlada oštampala i uspela je to. Znači, otac je došao, bila prva prezentacija u Ruskom domu i to je bio početak Flavija. E kasnije, u drugi put kad je došao, onda smo mi organizovali to malo više sa našim ljudima i manastirom i onda je bilo nekoliko prezentacija u Beogradu, u Bijeljini, u Ljubovi i tako je to krenulo i otac je onda dao autorska prava našem manastiru da prevodimo i da izdajemo ove knjige i naučio nas je onako. Jedan Rus je došao i odrekao se svog honorara za decu na Kosovo. I nas je sve poučio, tako smo mi osnovali zajednicu koja se zove Flavijan i preko te zajednice štampamo i ove njegove knjige i još neke akatiste, razne i razne druge. I sve što radimo preko zajednice Flavijan odvojamo, znači, jedan deo prihoda za decu na Kosovo. Zašto smo mi se, što kaže, uhvatili baš za ove knjige? Zato što, po mom mišljenju, na jedan vrlo jednostavan način ovde je izloženo pravoslavlje. Savremenim jezikom, koje svako može da razume, uporedio bi to sa jednom malom lesticom, znači, koja je napisana u današnje vreme. Kroz jednog junaka koji je rođen i odrastao u jednom bezbožničkom društvu, kao što je bilo sovjetsko, znači, i tako vaspitan i, nažalost, što kaže, što je usvojio sve što ne valja u jednom takvom društvu, koji susreće svoga školskog druga, koji se nalazi u nekom manastiru, tako počinje taj put i počinje preobraženje tog čoveka od potpunog bezbožnika u vernika, a onda i u velikog molitvenika. Znači, tako je to napravljeno kroz ove knjige, tako i otac rekao, a prve za početnike, druge za malo naprednije, a treća već za napredne, i već u trećoj se više, i u drugoj, na kraju u trećoj se više govori o samom Isusovoj molitvi. Baš u poslednje vreme sam čitao pouke starca Tadeja i kod njega sam našao da je on upoznao porodice, znači ljudi Mirjana koji žive hrišćanskim životom, kojima je Gospod dao dar Isusove molitve. A i moja deca duhovna se upoznala takve porodice i to je isto jedna tema koju provlači otac Torik kroz ova dela. Vrlo su zanimljive se priče. Svaka priča nas očisti od nečega. U svakoj priči nešto što je nepravilno ili što je loše usvojeno i izobličeno na jedan duhovit način, a onda je predstavljena suština i onda nas polako, što kaže, osvešćava, uvodi u to i daje veliku nadu. Znači, izobličava sve što je tako farisejski ili što je nepravilno,
a ističe ono što je pravilno. Tako sam ja izabrao, pošto je vrlo teško, sve je lepo i zanimljivo. Čovjek prosto ne zna šta da izabere. Ali evo iz ovoga, iz ove prve knjige, to je zanimljiva ispovest. Prva ispovest ovoga čovjeka Alekseja, glavnog junaka, kroz koga se priča cela ova priča. Otac Flavijan ga je stavio na ispovjed preko mitarstva. Znači, po svakom mitarstvu je onda mu objasnio šta je to mitarstvo, kakvi se gresi tu spominju, i onda on se tako ispovedio. I zaista, iako sam učinio, kaže, 13 godina, kad sam pročitao to, vidio sam mnoge stvari, nisam ja ispovedao, i mnogi mi ispovede, na primjer, švercovanje u tramvaju, jel? Niko mi nije ispovedao za 13 godina, a skoro da nema čovjeka koji je bio, na primjer, u velikim gradovima, i tako da. Ima puno takvih stvari, znači, to su sitni gresi, ali kao što je mećava, kao sitan sneg, kad napada, on baš i napadne, i čovjek ne može onda da prolazi, i može i da izgubi život, tako i ovi nakupljeni, nas opterećuju negde. I zato sam izabrao baš iz tog poglavlja nekoliko ovako primera koje ćemo pročitati. Evo, kaže, mitarstvo krađe, jesi li krao? Čini se da ne, mada, sačekaj, kaže, bilo je. Jednom u školi, ja i Jurka smo u slačionici nakupili sitniša iz džepova, kod tetke u vikendici sam krao jabuke, komšijama sam se uvlačio u malinjak, na radiotehničkoj sekciji sam zdipio klupko bakarne žice, nekoliko puta sam majci krao novac iz novčanika, dve knjige iz biblioteke sam utajio, mislim da je to sve. A prepisivanje, kako sa tim? Zar je to krađa? Nego kako? Tuđi rad si predstavljao kao svoj, dobio si nezarađene ocene. Po tome gledano, ja sam tad u sovjetsko vreme skoro celu platu dobio nezarađenu, ali nisam jedini, skoro svi su tako. Čekaj, Aleksej, mi se sad bavimo tvojim gresima i tobom, a ne svima. Govori samo o sebi. Oprosti, onda ispada da sam prosto ogrezao u tom grehu. Nezarađene ocene, nezarađena plata, vožnja u gradskom prevozu bez karte, bubica u brojilu, međugradski razgovori na poslu sa rođacima. Jednom rečju, sva moja veresija je lopovluk. Nikada sebe nisam smatrao lopom. Gospode, oprosti mi grešniku. Bog će da oprosti Alekseju. Još jedno mitarstvo sam izabrao, a to je, znači, mitarstvo ubistva. Mitarstvo ubistva. Kaže, oče Flavijane, nikog nisam ubio osim muva i komaraca, čak sam i mačku oteo od klinaca kada su hteli da je obese. Mačku si oteo, a Petra mališana si ubio. O čemu ti to, oče Flavijane? Kakve mališane, kakve devojčice? Svoje sobstvene, rođenu decom, svojom saglasnošću na abortuse, saučestvovao si u izvršenju smrtne presude nad njima. Nevinom odojčadi, a dželatski posao odradio je lekar. Gospode, zar je stvarno tako? Zar je to ubistvo? Pa oni se još nisu ni rodili. Zato se i nisu rodili, jer su ih još u materinskoj utrobi ubili. Ima jedan film dokumentarni, zove se Nemi krik. Treba da ga pogledaš. Sam ćeš da se uveriš kada vidiš kako odojče u utrobi pokušava da izbegne metalni predmet, kako otvara ustašca, zove u pomoć i kako ga zatim taj instrument kida na komade i sastrugava iz majčine utrobe. Uzgled, budi rečeno, čak ni životinje ne rade takve stvari sa svojim mladuncima, samo čovek. I tu se sad dramatično dešava, on gubi svest. Znači, glavni junak je živo jednim modernim životom, ostavio svoju ženu i tako. Kad je čuo da je bolesna, on je samo neki novac odredio za nju. I
takav je bio, znači dok nije počelo, dok se nije ispovedio, dok nije počeo da se pričešćuje i polako da shvata, da bi na kraju, da bi iskupili se za taj greh koji se učinio, na kraju on se preobrazio i došao kod svoje žene i na neki način spasao, ona je već bila u komi. Oni su kasnije usvojili petoro dece, da bi se iskupili za pet abortusa koje su imali. To je jedna velika tema, znači i mislim da naš narod jako treba da se pokaje za to. Jer nekako cifre koje govore, do koje sam ja došao, govore da mi ne idemo u pravcu pokajanja, nego u suprotnom pravcu. Ranije, još za vreme komunizma, pričalo se o 200.000 abortusa godišnje, a sad, nedavno je njegova svetost patrijarh objavio prošle godine u poslanici da je bilo 700.000 abortusa. Znači, mi smo nama koji se ne popravlja u tom smislu. A imamo primere Jevreja, kad su oni davali decu na žrtvu Balamu, velike su kazne stigle ceo narod. Imali su i ropstvo u Vavilonu, i rušenje Solomonovog hrama, i krađu svih svetinja, itd. Ruski narod je počeo da se kaje za ubistvo cara i za saglasnost sa ubistvom cara. I od kad su počeli da se tako masovno kaju, tako je počela nekako preobražen Rusije. Malo se Rusija podigla. Znači, po mome mišljenju, mi na tome polju treba puno doreći. Ja sam se obradovao kad sam čuo da je Sveti Sinod da je zatražio obustavu abortusa. Verovatno neće demokratske vlasti nikad učiniti, ali makar nešto mi treba da pokušamo. U Rusiji ima jedna monahinja Antonija koja se posvetila i njoj postoji akatist i postoji knjižica sa akatistom i sa njenim pravilom koje ona dobila od Presvete Bogorodice za sve majke i, koje su imale te abortuse. U tom pravilu se traži da se mole, znači roditelji, da se ta deca, da ih Gospod krsti, stavi u Carstvo nebesko i radi se 160 metanije. I piše tamo da porodice koje su imale takve, u kojima sve išlo na opačke, da je bilo puno abortusa, da kad su učinile to pravilo, da su se potpuno preobrazili. I tu knjigu sad pripremamo za štampanje, pored ovih ostalih. Eto, to sam izdvojio iz ove prve knjige. U drugoj knjizi ima zanimljiva priča o profesoru, jednom, međutim, pošto ne možemo sve da čitamo, profesor je bio ateista i zavezan tako za materializam, i onda ga je otac je pokušao da neki pristup da ima, da ga malo obrati, bio na samrti jer je bio teško bolestan, i nikako da prihvati malo nešto o veri. Onda on kaže, pa kad se pogleda tvoja vera u materializam, kaže, ti si pravi vernik, kaže, skoro fanatik, kaže, jer ako je čovjek demokrata, on će da sasluša, kaže, i neko drugo mišljenje, ne se samo to jedno. I onda ga je ubedio da ode kod jednog jeromonaha u manastir, koji je bio profesor fizike i koji je mogao s njim da se uhvata u koštac oko mnogih pitanja, tako da je na kraju se ispovedio, pričestio i vrlo sa radošću, što kaže, u pokoju preselio na drugi svet. 165. Ovde sam izabrao vrlo jedno ovako pričicu. O dve bakice koje su se svađale. I ne samo one što su se svađale, nego su se i njihove majke svađale. To su bile dve komšinice. I babe su im svađale. To je neka svađa od 200 godina.
I sad došle su obe do 80 i nešto godina i išle su u crkvu. Međutim, nisu međusobno govorile. I sad, eto, to je ta priča. Ovo, evo ti primjer. Bila je ovde na raba Božja Antisa koja dolazi u našu crkvu. Lepo je umirla, tiho, pričestila se na dan smrti. A godinu dana pre toga je došla kod mene uplakana. Bačuška, uskoro ću umreti. A kako da umrem kad se komšinica i ja još samo ne koljemo noževima? I svađamo se i proklinjemo jedna drugu. Ona je čak i otrovala moju mačku, a ja sam izlomila nogu njenoj kokoški, jer je ulazila u moju baštu. Ti si, Bačuška, prekjuče u propovedi govorio tako strašne stvari o onima koji se nisu pokajali, da ja celu noć nisam spavala, užas kako se plašim smrti. A ja ju kažem, a oko čega se zapravo boriš sa komšinicom? Nije valjda da delite mladoženje, svako je već više od 80 godina. Pa tako je, Bačuška, još odavno. Još su se naše dede za vreme cara Bačuške tukli i očevi i majke su se svađali, pa i mi nekako po navici. A srce me boli. Šta ako me gospod Bog Zinaide baci u pakao? Bacit ćete, kaže mi, za takav greh ćete u svakom slučaju baciti. Istina, ne gospod, već sobstveni greh, mržnje i zlobe ćete kao teg vezan za nogu povući u dubine pakla. Ona plače. Bačuška, pomozi, šta da radim? Radit ćeš sledeću stvar, kaže mi, idi i pomiri se sa Zinaidom, oprostite jedna drugoj, zovi je na čaj i piroške, a onda ćete zajedno doći na ispovest, pa ću vas ja razrešiti tog greha vaše međusobne mržnje. Ona će sa nepoverenjem, ali Zinaida će me istarati. Ako te istara, doći ćeš ponovo kod mene, pa ćemo razmisliti šta dalje. Ali prvo idi probaj. Sledećeg dana se vraća, plače još jače. Istarala te, pogađam. Jeste, istarala me i to još kako. I psovala me i rekla mi da sama jedan svoje piroške i bacila trulu jabuku na mene. Ja ovo zajedno ćemo goreti u paklu. Moguće, rekao sam. Treba da ispravimo situaciju. Za početak, oprosti Zinaidi u svom srcu za sve što ti uradila, za sve njene uvrede. Pa kako to da joj oprostim, Bačuška? Znate kako me psovala? A ja sam Bačuška devica. Nema to veze da li si devica ili udovica, proždraće te vatra u paklu. Kako si je ti nazivala? Ja je nisam tako teško psovala, ja sam malo manje. Pa to je možda tebi malo manje, a za nju je bilo teško da te sluša. Obe ste krive, ali ti ne odgovaraš za njene grehe, jer i svojih imaš dovoljno. Šta Gospod Isus Hristos kaže u Evanđelju? Ako vi ne opraštate dužnicima svojim, ni Otac vaš nebeski neće vama oprostiti grehe vaše. Bačuška, nauči me grešnu. Kako da oprostim svoje Zinaidi? Kako? Glavom razumem da treba da oprostim, a u srcu mi sve kipti kad se setim njenih reča. Počne da se klanjaš do zemlje i izgovaraj molitvu. Gospode, oprosti rabi tvoje Zinaidi sve uvrede koje mi je u toku života nanela i meni oprosti mnogo grešne za sve što sam ja njoj učinila. Nemaš ti naravno mnogo snage za to, ali recimo po 5 poklona ujutru, 5 u toku dana i 5 uveče. I čitaj psaltir koliko možeš, a posle svakog psalma se prekrsti i govori: Gospode Isuse Hriste, oprosti Zinaidi i meni jer smo grešni. Koliko god da si ljuta, nastavi da se moliš. I zapamti, u početku će ti đavo smetati, bunit će se protiv takve molitve, zbunjivaće te svojim mislima, još više će ljutiti Zinaidu, ali ti nastavi da se moliš. Ponavljaj molitvu i klanjaj se, Gospod će te nagraditi za tvoju upornost i smiriti vaša srca. I šta je na kraju bilo, oče? Je li im pomogao tvoj savet? Jeste, Ljoša. Za jedno 2,5 meseca sam pio čaj sa piroškama kod Zinaide i Antise. I one su bile bliske kao rođene sestre, jer svako se više raduje kad voli nego kad mrzi. Uskoro su jedna za drugom otišle kod Gospoda, prvo Antisa, a za pola godine i Zinaida. Čak zajedno leže i na groblju, na njihove grobove baca senku jedan žbun jorgovane, neka ih spomene Gospod Bog. Evo, ova prosta pričica, ja sam ju primenio već sad na mnogo mesta i to odlično radi. E tako svako, znači, prvo da kažemo, znači, da je osuda naša u srcu
jedan veliki problem za molitvu. I kako sam pisac objašnjavao na jednom predavanju, znači ako se mi molimo bez osude, znači to su pokretne stepenice prema nebu, ali ako osuđujemo i nismo oprostili do kraja, onda kad se molimo, to su pokretne stepenice u pakao. Znači, moramo da se oslobodimo tih osuda. I mi smo nekako navikli da oprostimo malo, ali ne do kraja. Ipak ostane jedna gorčina, pa kad se to, ti ostaci slože, uvek u nama ima malo osude. A Gospod kaže, znači, ako mi ne opraštamo, ni nama se ne opraštaju greci. Znači, to je veliki, veliki, velika prepreka za jednu dobru molitvu. Ja sam imao tako jedan slučaj, došla jedna sestra i rekla da hoće da je dan blagoslov da ide na sud, da tuži komšinicu. Zašto da idete na sud? Pa kaže, drvo iz njene bašte pružilo žilu, žila je došla u njen deo i počela da potkopava kuću i sad se ruši tamo neki zid i kaže, 10 godina mi se oko toga dogovaramo, raspravljamo i ništa. Ja kažem onako, to je pre bilo nego što sam pročitao ovo pravilo, kažem, pa hajde pomoli se bar nedelju dana na brojanicu, svaki dan, kažem, osve pominu i prosveti sluškinu svoju. Pa onda idi, rekom, pa pitaj. I posle dugo vremena nisam ja čuo, ona se javi, ne pitam šta je bilo, kaže, pa kaže, desilo se čudo. Odam ja, kaže, tamo, posle nedelju dana, kaže, molila sam se sve, zvonim na vrata, kaže, ona otvori. I kaže, ako si došla zbog onog drugog, kaže, ona se vraća i nazad. Kaže, staću, ja stojim onako sva pokisla. A kaže, ali kaže, sledeći trenutak, kaže, ajde uđi da popiješ kafu. Kaže, ja uđem, ćutim. Donese ona kafu, pijemo tako, ćutimo. A kaže, jel imaš testeru kod kuće? Kaže, imam, idi donesi. I onda su njih dve zajedno pretesteri se u taj korak. Eto šta može molitva da učini. Đavo će uvek da se opire molitvi i svakom dobrom delom. A najviše molitvi i svetom pričešću. Ali treba da se setimo. Znači, i da primenimo. Znači, iz treće knjige sam izabrao Znači, ovde se glavnom junaku, istom Alekseju, dešava da je sa ocem Flavijanom, znači, otišao na Svetu Goru i tamo je u jednom trenutku se pojavila zmija Poskok u blizini njegovog duhovnika, on je hteo da ga zaštiti i zmija ga je ujela. I on je dobio posle serum protiv tog otrova, međutim, upao u jednu noćnu moru. I u toj noćnoj mori on je imao potpuno viđenje onako kako su malo, znači detaljnije, o propasti Svete Gore. Kako su na Svetu Goru pustili da dolazi ko hoće i kako se to sve pretvorilo u nešto sasvim deseto. I onda je video odlazak iberske ikone i potonuće Svete Gore. Znači, sve on to vide u toj svojoj noćnoj mori. I onda, ovo je sad nešto što se dešava posle toga. Kaže, dalje nisam mogao čitati, trebalo nešto da preduzmem, inače bih mogao da eksplodiram iznutra. Do te mere su me preplavile oči i gnev. Trebalo je da nešto učinim, morao sam da donesem neku odluku, da nađem izlaz iz užasa u kome sam se zatekao. Odjednom je sinulo, Gospode, zaboravio sam na molitvu. Majko Božja, spasi me iz ovog košmara. Ovo je tvoj dom, izbavi ga od greha. Zar ćeš ostaviti Svetu Goru? Zar ćeš dozvoliti da propadne? Obećala si da ćeš sačuvati monahe svojom čudotvornom iverskom ikonom. To je to, to je rešenje, to je delo koje moram učiniti da bi se ovaj užas prekinuo. Iverska, gde je Iverska? Bože, ka Iverskom, vi koje glas u meni. Ne, oprosti, to je još uvek to kako je bio buđenje.
Znate li šta je sreća? Sreća je kad dolaziš sebi nakon ovakve apokalipse i nad sobom vidiš okrećeni plafon manastirske bolnice. Okrećeš glavu i pored svog kreveta vidiš bačošku Flavijana iz Kimnika Aleksandra sa zabrinutim pogledima, a malo dalje, pored prozora, iskušenika Igora i monaha doktora, posle ću vam reći kako se zove. Kada postaješ svestan da je stvarnost ono što je sada i ovde, dok je ono odakle si se tek vratio samo nešto što treba da ispričaš svome duhovniku, čije umorno lice sa velikim podočnicima svedoči o tome da je zbog tebe proveo besanu noć. Po mome mišljenju, to je sreća. Moje pripovedanje o preživljenom viđenju odužilo se na oko sat vremena i za sve to vreme niko od prisutnih monaha nije rekao ni reč. Dok sam govorio, nisam više video ljude oko sebe i unutrašnjim vidom sam se vratio u svoju noćnu moru. Istina, ovog puta u ulozi posmatrača, a ne glavnog junaka. Kad sam završio priču, pogledao sam prisutne. Flavijan je sedao sa zatvorenim očima, potpuno zaokupljen mislima, i samo su prsti njegove leve ruke ritmički prevrtali čvoriće stare, namaljene brojanice. Igor je napregnuto gledao kroz prozor, kao da je pokušavao da vidi naznake užasa koje sam opisao. Dlanovi su mu bili jako stisnuti u pesnice, doktor je pomalo rasijano koračao napred-nazad po sobi, ponekad se zaustavljajući, nameštajući naočare, brišući čelo rukavom i ponovo koračajući. Skimnik Aleksandar je pogrbljen na stoličici, plakao, prekrivši lice velikim radničkim dlanovima. Dugo smo ćutali. Bačuška, Igor je prekinuo ćutanje, obrativši se Flavijanu. Nije valjda da će zaista tako biti. Ili je Ljoha imao halucinacije? Ne znam, uzdahnuo je Flavijan. Možda će biti, a možda i neće. To samo Bog zna. Ako uzmemo u obzir okolnosti i karakter Aleksejevih osjećaja. Ovo ne liči na običnu noćnu moru. Kada je pričao, imao sam osjećaj kao da se i sam nalazim tamo. Naravno, utisak je užasan. Braćo, počeo je monah Aleksandar, otkrivši lice mokre od suza. Koliko samo snage svi mi ovde i ja takođe trošimo na svakodnevne brige, nepotrebne i besmislene razgovore, a ponekad i zemaljske događaje, dok nam sat otkucava. Uvek planiramo kako ćemo rešiti ovaj nasušni problem, završiti sve neodložne obaveze, pa ćemo onda razmisliti i doći do rešenja ovih važnih pitanja i onda ćemo započeti ispunjeni monaški život. Neprestano se moliti, kako dolikuje pravom monahu, gledati unutar sebe, a ne na postupke ostale braće, ne interesovati se vestima iz spoljnog sveta koje donose hodočasnici, već blagom večnog duhovnog iskustva koje je sakupljeno ovde tokom 1000 godina. Svetogorskog monaštva. Počet ćemo da čitamo dela svetih otaca i nećemo više gubiti vreme na uputstva za audio uređaje i laptopove. I tako svaki dan, a onda ti se jednog dana na glavu sruši ovo što je Aleksej sanjao i sve o čemu sada razmišljaš postaće nebitno. Ali će biti kasno da postaneš ispusnik i asketa radi čega si nekad ovde i došao. A možda moja nedostojna i slaba molitva nije dovoljna da sav ovaj užas ne postane stvarnost. Pačuška, ponovo se obratio Igor Flavijanu, hoće li se sve ovo objasniti ili neće? Aleksej nije otkrio ništa novo, zamišljeno, rekao Flavijan. Ruganje i skrnavljanje Svete Gore se više puta proricalo u poslednje vreme. Pritom su to činili veoma ugledni svetitelji. Međutim, i ona je bio Boži prorok. I rušenje Ninive mu je sam Gospod naredio da prorekne ljudima. I šta je onda bilo? Stanovnici Ninive su se pokajali. Promenili su svoj život, svoj odnos prema grehu. Počeli su da se mole iz dubine duše i Bog im se smilovao i poštedeo grad. Nije valjda da su monasi na Svetoj Gori manje dostojni Bože milosti nego stanovnici Ninive. Božja volja nije nešto nepromenljivo kao sudbina. Božja volja je živa, promenljiva i ima za cilj spasenje ljudskih duša, a ne samo puko ostvarivanje zacrtanog. I samom proroku Joni je Bog rekao to isto.
Zar da se ne smiluje ni Nibi, velikom gradu, u kome živi više od 120.000 ljudi? Kad su se ti ljudi pokajali, promenili i više ne zaslužuju da se na njih izlije ogenj sa nebesa? Jer u svojoj suštini sva predskazanja o predstojećim užasnim događajima nisu objava Božje kazne, već samo upozorenje. Upozorenje oca svojoj nerazumnoj deci o posledicama činova koji za cilj imaju promenu Božjeg plana o spasenju svih ljudi. Ali nas Bog ne može lišiti slobodne volje koje nam je On sam i darovao, već nas može samo upozoriti da vatra peče i da je samo naš izbor da li ćemo gurati ruku u taj ogenj ili ne. Može biti da je ono što je Aljoša video sinoć samo upozorenje na posledice koje mi sami možemo prizvati ako nastavimo da živimo grešnim životom, a i ne moramo prizvati ako. Oče, prozborio lekar koji je do tada ćutao, blagoslovite mi da ispričamo svemu ovome duhovniku manastira. Naravno, obavezno, odgovorio je Flavijan. Mislim da nismo samo mi odabrani da čujemo priču o Aleksejevom viđenju i ne samo svetogorski monasi, i mi u Rusiji takođe tonemo u duhovnim podvizima. Oče, zamolio Igor Flavijana, blagoslovite Ljoku da detaljno zapiše sve što je video i da nam donese u skit. Ja neću umeti da sve to tako tačno u detalje ispričam ocu Nikiforu. Dobro, Igore, kada se vratim u Rusiju, posvetiću Alekseja da sve zapiše i pošalje vam mail. Pošaljite i meni, rekao je Skimonah Aleksandar ustajući. Daću vam svoju adresu, bit će mi korisno da osvežim sećanje, da se ne bih opuštio. Ja ću, oče Aleksandre, oštampati i kopiju za sebe, mogu li, pita je monah doktor. Naravno, odgovorio je Skimnik. Neka te Hristo sačuva. Doktor je klimao sa zahvalnošću i okrenuo se meni. Vi, Aleksej, da ležite, rano vam još da ustete, pregledat ću vas nakon večernje službe, rekao je izašao. Baš je dobar doktor. Uzgled zove se Silovan. Eto, ja sam izabrao ove tri pričice. Ima tu mnogo još dobrih priča. Naročito jedno celo poglavlje u trećem Flavinu o Evharistiji, a nedavno sam držao jedno predavanje u Beogradu na Voždovcu, uopšte nije baš o tome, o Svetoj Tani Prišešća, o onome što je napisao blaženi počivši patrijarh Pavle u njegovoj knjizi Neka pitanja naše vere. To mi je baš služilo kao okvir predavanja. I vidim da je skoro isto tako, znači u Flavijanu otac Torik napisao, se oslanjao na presvetog Nikodima, svetogorca, na njegovu knjigu, a i blaženi počivši patrijarh pominje tu knjigu u svome komentaru. I to je sad bila tema tog predavanja. Znači, i to ima jako dobro objašnjeno, jer svi sveti oci su od početka govorili da je potrebno što češće pričašćivanje vernika. A kako kaže blaženi počivši patrijarh, ali ne bez pripreme, ne bez blagoslova i ne bez rasuđivanja. Pa eto, ima i ta tema tu vrlo lepo objašnjena, da je u stvari da kažemo najvažniji deo svake liturgije i cilj uopšte našeg prisustva, to je da se sjedinimo sa Hristom. Nažalost, kod nas kao da postoji neko samoupravljanje. Iako je samoupravljač odavno otišao, ovde je ovako, onda onako, negde 4 puta godišnje, negde može svaki dan. Svako ima neku svoju. Međutim, tu je baš lepo objašnjeno kako čovjek treba da se priprema i kako da se pričešćuje. I malo je, samo je jako malo u knjigama pisano kako treba da se sačuva blagodat posle svete tajne pričešćenja. To bi bila jedna zanimljiva tema za neki drugi put. Zato ja sam ovo izložio, pa sad kako blagoslovite. Zahvaljujem i blagodarim ocu Serafimu na rečima i na predstavljanju knjige.
Možda bi bilo sad sledstveno da ako neko želi da postavi neko pitanje u vezi knjige i u vezi ovoga što smo čuli, neko pojašnjenje, da otac Serafim odgovori, a onda ćemo zamoliti našeg preosvećenog vladiku da da završnu reč, pa da čujemo neku pesmu. Izvolite, časni oci, braće i sestre, ako neko želi da pita, slobodno pitajte. Ima narodna izreka koja kaže, ko pita, taj ne skita. Pa da ne bismo skitali, imamo vladiku i oca, pa izvolite. Ja da se mirišem braći i sestrama, da ću Serafim postavio pitanje upravo iz teme pričešća i pričešću. On je počeo, ja sam preko mismofona pokušao da mu javim da nastavi, više misli i reči, nešto je čuo, onda je prečuo, evo, sada neka bude zajednička želja da nam još malo u tom pravcu nastavi svoje putovanje kroz prostore Flavijanove Delavače. Pa to je ovako velika tema. Svi veliki sveti oci su pominjali od prvih vekova. Prvo je postavilo, baš to pominje Flavijan, apostolsko pravilo. 51. ili 51. godine to pravilo postojalo. Ko dođe na liturgiju i to na vreme, a znači smatra se početkom liturgije Svete Evanđelje, znači ko dođe do čitanja Evanđelja i ode sa liturgije, a da se ne pričesti, da bude odlučen od crkve. Crkva se, znači, ta prva vremena bila je jedinstvena u duhu i u svemu, i kad god je bila liturgija, svi su se pričešćivali. Tako da se smatralo da kad neko neće da se pričesti, da on ne voli Hrista. I da uopšte onda ne treba da bude član crkve. Znači, u prvim vekovima tako je, dok je trajalo veliko gonjenje crkve, tako je to bilo. Međutim, kasnije, baš ovim milanskim ediktom, su se stvari promenile. Znači, koje smo sad slavili, onda su u crkvu došli i mnogi, kada je car, što kaže, dao edikt, kada je počeo da dolazi u crkvu, došli su ljudi drugčijeg duha. Malo zbog cara, da mu se dodvore, malo ovako, onako, i sad se tu situacija promenila. I, kaže, kako blažen počeše naš patrijat, objašnja, kaže, počeo da se hladi to, taj zil, ta želja za stalnim pričešćem. A onda se pojavila druga krajnost, pošto se Satan je najviše, što kaže, smeta sveta tajna pričešća, onda on smišlja hiljade razloga čovjeku samo da se ne pričesti. Pa su mnogi ljudi tako počeli da odlažu. Znači, ove nedelje nisam sve se spremio, ajde sledeće ću. Međutim, pošto se ne pričesti, čovjek se oslabi, raslabi, pa sledeće nedelje upadne u još veći neki greh, ona kaže, opet odloži za dalje, i tako su počeli ljudi da odlažu u nedogled i da se uopšte ne pričešćuju. Sreo sam i danas dosta takvih ljudi. Jeste dobro imati strah Boži, ali ovo nije to, ovo je đavolska prevara, da se ne bi pričešćivali. E zbog toga su onda sveti oci dali jedno pravilo da bar 4 puta godišnje, u sva 4 posta, mora čovjek da se pričesti, da ne bi upao u takvu jednu situaciju. Međutim, mnogi su to prihvatili kao da je to ono što je dobro, znači 4 puta godišnje. Međutim, kad pogledamo u svim tim vekom, sveti Jovan Zlatousti, sveti Vasilije Veliki, sveti Simeon Solunski, na primjer, u 15. veku pominje da ipak da ne prođe 40 dana da se čovjek ne pričesti. A to je 15. vek. Znači, nema interneta, nema televizije,
nema svih ovih stvari u kojoj mi danas, što kaže, imamo sve protiv molitve i protiv u ovom današnjem svetu. I puno je sablazni, i puno je svega. Znači, ako u 15. veku treba da bude 40 dana, taj period, onda sad mora da bude mnogo kraći. Znači, jer mi kad se pričastimo, onda demoni koji hoće da nas napadnu, vide u nama Hrista. I onda beže od nas. A kad se ne pravimo velike razlike, oni su onda prijatelji, dođu, hoće da se druže, da nam šapuću svoje ideje. I tako nas, što kaže, odvedu tamo gde ne treba. Znači, nigde, zato su sveti oci bili oprezni, nigde nije postojalo nikako tvrdo pravilo koliko dana mora da se posti, koliko dana ovo, koliko puta da se pričešće i tako dalje. Uvek se savjetovalo, to bude po savjetu onoga ko prati vašu dušu, znači, i ko vas upozna i tako se onda može odrediti jedan dobar ritam, znači, učestalosti svete tajne pričešća. A evo, naš patrijarh je, njegova svetost, blagoslovio ove godine, sam je tako izjavio negde oko za svetog Vasilija, da predlaže, znači, da se ljudi što češće pričešćuju i da oni koji, znači, poste sve postove, sredu, petak i sva četiri velika posta, da mogu da se pričaste kad god u liturgiju. Da ne moraju specijalno da poste za taj dan. I onda otac Aleksandar ovde objašnjava kako je u Rusiji bio jedan zakon koji je uveo car Petar Veliki, koji je bio totalni bezbožnik, znači, i mnogo stvari, što kaže, pokvario u pravoslavlju, ali je uveo bio zakon da jedan papir o ruskom građanstvu, da ste građani Rusije, može se dobiti samo ako čovjek posti 3 do 5 dana jednom godišnje i pričasti se. To je uveo car takav jedno pravilo, međutim, mnogi dan danas se uhvate za tako neko pravilo i to uhvate kao dobro pravilo. Kod nas, pretpostavljam, bilo je teško postiti, jer niti smo imali masline, niti smo imali mnogo riba, niti smo imali ulje i tako dalje, Srbin je živao mleku, siru i tako dalje, pa mu je bilo teško da posti tako velike postove, pa je onda nekako izmišljeno to 7 dana da se isposti, da se iskuvaju one šerpe, lonci, i jednom godišnje živjeli su ljudi blagočestivo, pa ih vedno to pričešće držalo celu godinu dana, ali danas više nije to tako. Znači, ne možemo da se opiremo. Znači, čovjek već kad jedan duži period se ne pričesti, počinje da pada, i onda pada sve u veće i veće zamke zlih duhova. Kao što sveti starac Tadej isto govori, znači, mi smo stalno u tim, upadamo u njihove zamke. Čovjek kad nije u veri, što kaže, i vladika Nikola, to uopšte ne može da shvati šta mu se dešava, jer mislimo da su to naše misli, pomisli. Međutim, od pada Adama, Adamov pad je bio u tome što je um pao među razbojnike, među zle duhove, i od tada oni imaju pravo da nam sufliraju svoje ideje, da nas odvedu na pogrešno mesto u pogrešno vreme, i tako dalje, i tako dalje. Znači, čovjek treba da se uči straženju i da prepoznaje, to je to što nas uče sveti oci, da prepoznaje od, naravno, hulna, bludna, gnevna, osuđujuća, uvek su to pomisli od naših neprijatelja. Pa treba se naučiti i njih izbaciti, a najbolje sredstvo je opet molitva. I sveta tajna pričešća. Znači, što se više mi češće pričešće, ja sam tako, krstio sam se tek po 33. godini, znači isto sam porastao kao i ovaj glavni junak u komunizmu. U mom razredu u osnovnoj školi bilo je dvoje dece koji su išli u crkvu, mi smo ih toliko ismevali da su oni prestali. Znači, niko nije išao u crkvu, a u gimnaziji, znači, samo jedna osoba je išla od celog odeljenja. Međutim, ono što je lepo, sreli smo se posle 40 godina mature i sad nema nikog da ne ide u crkvu.
ista generacija. Znači, koliko je Gospod milostiv i kako je to jedan sveštenik lepo rekao, naši su se dedovi tako dobro pričestili da to pričešće je odradilo svoj posao i nam. Ako ima neko neko pita. Ako neko želi da pita, izvolite. Mi da zapeva. Izvolite. Nalazimo potrebno da je svi projekti za nas.
ćeš se zvati slava prevečnoga. Plamenom kupinom nazvali su tebe, jer božanski ogen primit ćeš u sebe. Gore ćeš od ognja, no sa gore nećeš, nosit ćeš potratni svetu dole. Thank you.
Jednom. Dok je Serafim avion.